vam rekla da je kafana najvažnija institucija ove naše lepe nam Srbije. Kada sam počela i da se družim sa vama. Sada kažem da to nije baš svaka kafana, ali ova konkretno jest. Ovo nije samo kafana za mene. Ovo je negde deo moje isturene porodice. Ovo je kafana kod Zlaje, ali i slađe. I zato dobrodošli, bolje vas našli i uživajte. Na kraju krajeva potražit ćemo i oči nešto zelenije. Živeli! Neću da kažem dobar dan, jer nas dve smo se izljubile pre nego što sam i ušla ovde, tako da je malo bez veze da sad... Vi ste nam dobrodošli svakako. Jel' tako? Jest. Ja bih da krenem od početka i to svaki put kažem u emisiji, ali ovde, sada, kod vas u ovom trenutku, nekako mi je to... Moram to da uradim. U ostalim emisijama možda i nisam morala, ali kod vas moram. Jer baš početak je definitivno jako specifičan. Ti si mene sačekala sa slatkom i rekla si, a ne, to nije bilo kako slatko. Ja sada je slatko od borovnica, a imamo i jagode, a imamo i dunje, a imamo i... Kako sad teče taj, da kažemo, početak? Pa uvek krećemo od početka. Tako je. Mi smo malo svakako specifični. Jeste. I specifični smo i sa tim što na taj način dočekujemo naše goste. Jer smatramo da je to ono staro pravo domaćinsko dočekivanje svakog dragog gosta u kafani i u kući. Jer nama je kafana u stvari i druga kuća. I oni treba da se osjećaju da su u stvari naši gosti kući. A kako drugačije osim uz dobro domaće slatko koje mi sami spremimo. I kako krene koje voće od jagoda pa redom, preko jednih, drugih trešanja, višenja, sad smo stigli do borovnice, a onda normalno idemo dalje. Stižu smokve, stiže dunja i onda negde sa dunjom i šljivom završavamo kuvanje slatkog, kojeg se nadamo imamo uvek u dovoljnoj količini za sve naše goste. I jel bude? Stvarno, bude dovoljna količina? Bude. Svaka tebi čas. Potrudimo se da stvarno imamo za sve goste i da ih stvarno ispoštujemo na taj način, jer generalno sve u našoj kafani je opet spremljeno samo sa našim rukama i nije to samo slatko, tu su i džemovi koji prate taj neki naš ritual spremanja hrane, tako da smo spremali džem od jagoda, pa onda ide sad džem od kajsije, pa onda ide džem od šljiva, ali od cepanih kajsija i od cepanih šljiva. Baš onako kako se spremalo mnogo ranije. I kako su naše bake, da kažemo, spremalo, kao kod kuće. Sve ono što mi ovde spremamo, u stvari onako kako su spremale naše bake i kako smo mi generalno porasli. I sve jeste tako, stvarno jeste. Sve se to negde promenilo, ubrzo se život i to, a mi se trudimo da se te neke stvari ne zaborave. I po tome jesmo specifični i možda malo čudni novim generacijama, ali ono što je stvarno divna stvar, jeste da i ti mladi ljudi koji su naši gosti, sve to rado prihvataju jer je to u principu njima velikim delom novo, ali su se uklopili i... Uvijek su dobrodošli tu jer su se našli, bez obzira na to što postoji restorani brze hrane i svašta nešto od svega toga, ali su nas prihvatili i hvala im za to. Jel se iznenade? U početku jesu, a sad je već postalo normalno i očekuju da krenemo od početka, od slatkog pa nadalje.
i da završimo, na primjer, sa palačinkama, sa džemom od čepurke ili džemom od kajsija i da to onda bude to. Bravo. Ništa Nutella, da, ništa to. Ne postoje. Ni Nutelle, ni kečapi, ni majonezi, ni pomfriti, ništa od svega toga. Postoji samo pravo domaće i čisto tu spremljeno. Pored ovog znaka, dozvoljeno pušenje, stajaće i zabranjeni telefon. Tako. Kako? A naši gosti su možda i specifični kao i mi, ali dobro, normalno je da i mlade generacije i poslovni ljudi imaju obaveze koje moraju da isprate. Tako je. Ali moramo da se negde, što kaže, vratimo tome da poštujemo hranu i da se vratimo komunikaciji. I mi se stvarno trudimo da ovde u ovoj našoj kafani prvo se mi kao domaćini ponašamo krajnje neposredno prema našim ljudima i da imamo odličnu komunikaciju, što oni nama uzvraćaju i stvarno im hvala na tome. Da. I da se ponašaju kao svoji na svome, iako su naši gosti. I sad samo da se još malo pojača cela ta priča, da bar za vreme dok traje taj ručak ili obrok, šta god ili kako god se to zvalo, sklonimo te telefone i to neko vreme koje se provodi ovde u kafani, u stvari posvete sebi i onim svojim najbližima sa kojima su došli tu da prosto, eto, popričaju, da imaju vremena da se jedni na druge onako upute. Yes. Dok ručaju, od komentarisanja hrane pa nadalje. A šta ćemo mi koji smo zavisni od toga da moramo da slikamo to? Pa naći će se verovatno rešenje i za to. Jel' tako? Da. Ajmo na rakiju. Nismo baš toliko strogi. Niste? Niste. Nećete niste. Biti? Neće. Daćete nam da slikamo, makar pa nam onda uzmite telefon. Naprijed. Dobro. Kad sam došla, pitala si me šta ćeš da piješ, pa ja sam rekla šljivu. I ti si onda rekao, i sve je kako treba, i stvarno jeste. Međutim, hvala. Onda je stigla šljiva, ali nije stigla čašica. Stigo je bokalčić. Tako je. Kako znaš da sam ja popila jednu rakiju ili dve ili pet? Mi imamo ozbiljno poverenje u naše goste. I generalno mi nismo ljudi koji mere sve onako što bi rekli na kašičicu. A s druge strane, svako zna svoju meru. Da. I ako iznesemo to bokalče, da li je to jedna ili dve ili tri ili celo bokalče, neka svako uživa u tome. Njima je to uvek tu dostupno i neka se posluže sami kao što bi to uradili u svojoj kući. Tako je. Rešili ste i problem. Jeste. A s druge strane, zadovoljili ste i goste. Jeste. I osjećaj da se ponašaju kao kod svoje kuće. I to je tačno. Sve vreme pričaš mi. A sad, ja znam, ali gledalci ne znaju. Mi smo u stvari ti i Zlaja. Tako je. Da. Zlaja, interesantno je što ni ti ni Zlaja niste školovani ugostitelji. Tako je. Ti si pravnik. Tako je. A Zlaja? Građevinac. Ni blizu ugostiteljstva, osim ljubavi prema ugostiteljstvu i pripremi hrane. Znači, samo ljubav? Samo ljubav. I to velika ljubav. Jeste. Ali ne samo prema ugostiteljstvu i prema kafanama, nego jednostavno između vas dvoje je jako velika ljubav. Vas dvoje zajedno, to sam zapamtila, Zlaja je rekao malo pre nezvanično, nas dvoje imamo četvoro dece. I ovo nam je i jednom i drugom drugi brak. Jes. A tako? Jes. Četvoro dece, kako? Zajednički, naše. Naš. Da, sva deca su naše. I ne delimo ih. Nije bitno koliko, ukupno ih imamo četvoro i svi su naše. I svi su naše. I svi su naše. Možemo da kažemo onda da ovo nije kafana. Nije. I ovo nije običan ugostiteljski objekat. Ovo je neko mesto gde svi mogu da dođu, ali i da ostanu. Tako je. Tako? Tako je. I
Na njima je da izaberu koliko će dugo biti. A na nama je da im pokažemo da koliko god vremena provedu ovde, nije dovoljno. Da mogu da ostanu još malo duže. Ono što isto znam je da tačno znate koji gost vam šta voli da jede i šta hoće da jede. I da vam gosti više ne gledaju meni, nego kad ih vidite, vi znate. Tako je. I šta piju i šta jedu i kakve su im navike. Tako je. Dovoljno je da gost dođe jednom kod nas u kafanu, ali u bukvalnom smislu jednom, i da posle toga više ne mora ni da pomeni ni šta bi jeo, ni šta bi pio. Ukoliko se javlja telefon, sve može da ga čeka i na stolu. Mm-hmm. Samo treba da kaže koliko je gladan, da li malo ili mnogo. I to je dovoljno opredeljujuće da bude sve onda nakon toga zadovoljeno što se tiče gosta. Vi ste specifični na mnogo načina, između ostalog i što se tiče radnog vremena. Tako. Koje vam je radno vreme? Pa, mi smo uskladili radno vreme generalno i sa našim gostima i hvala im na tome što poštuju tu našu odluku i što smo se našli negde tu da svima nama to... Na pola puta, što se tako je, otprilike. Naše radno vreme je ujutru od 8 sati do 9 sati uveče. Kuhinja radi do 8 sati i sve to iz razloga što smo mi tu sami i što su gosti to prihvatili i imaju razumevanja jer znaju da sa poslednjim gostom koji izađe iz kafane mi ne izlazimo za njima, nego imamo obaveze da sve to vratimo u neko prvobitno stanje da bismo ujutru kad otvorimo objekat, mogli da počnemo da radimo normalno. Izuzetke imamo samo kad su u pitanju te neke organizovane proslave, ali tad opet sve uz dogovor sa domaćinima proslave, a opet uz poštovanje svih tih nekih mera i odredbi, da li to malo iz razloga što sam ja po struci neko ko voli da poštuje te neke stvari, a opet kažem, hvala im što imaju razumevanje i što poštuju sve te neke dogovore sa nama stvari. Slađo, hvala ti, najlepše ti hvala. Vidim tamo iz kuhinje Zlaju da izlazi da proviruje, a on je non stop u kuhinji. Jeste. Pa da stigne na redi ta hrana, pa sa njim onda malo... Da se nastavi malo onako ovo... Ovo naše je bilo onako široko. Jeste. Ali smo morali da počnemo. Morali smo. A sad da pređemo na onaj lepši deo. Konkretno. I vizuelni. Jeste. I nadalje za sva čula. Jeste. Hvala vam puno. Hvala vama. Postavili ste na drugi sto gde ćemo da jedemo. Odluk da čekam Zlaju. Može? Ajde, vidimo se. Ajde. Biću ja tu blizu. Baš. Hvala. Ja nisam mogla da dočekam da mi izađeš iz kuhinje, konačno. A ti nekako čini mi se da ti je prirodno stanište, habitat. Da, habitat je u kuhinji, jeste. Imaš običaj da izletiš i među goste kao što si evo i danas izletao i ovde. Baš tako. Da. Ali svo vreme tamo nešto krčka, pa moram da se brzo vratim. Tako je, pošto sam tamo jedan. Ajde da te pitam prvo, punje sto svega i svačega i to ti sve... Ovo je tek početak. Da, i to ti sve svojim rukama spremaš u trenutku kada gosti dođu. Znači, ne postoji varijanta da ovde nešto stoji pa da se zagreva pa da ne znam nije. Nemamo varijantu da stoji i zagreva se, nego bukvalno svakom gostu spremamo zasebno. S tim da imam samo malo olakšavajuće okolnosti da su gosti navikli na sve to, pa dosta njih poruči šta bi jeli ukoliko sad zakaže i onda ja imam prostora i vremena da mogu sve da postignem sam. To pretpostavljam, zovu vas telefonom pa kažu šta će, kako će. Nas toliko, jeli bi to, to nam se danas jede, to nam se sutra jede. Tako da bukvalno šta im pade na pamet, čak i u meniju i u kasi imamo jelo po želji, po izboru, tako. Baš meni je jako specifičan, ima nekih naziva koji su meni onako na prvo gledanje bili hoću jezik, hoću taštin, hoću ovo, ali generalno ovde dolaze gosti koji samo dođu.
i sednu i vi znate. Jednostavno se stvore, tako je, da. I vi znate šta hoće. U principu mogu i da prepoznam, ali već stare goste jako dobro znam i šta vole da jedu i šta vole da piju, tako da se oni samo pojave, sednu i prepuste se meni. I kažu gladni smo, malo ili malo više. Jeste, ili mnogo smo gladni i žurimo, pa onda moramo da im damo nešto za prvu pomoć, pa onda nastavljamo sa hranom dalje. Možemo da kažemo slobodno da si ti i Slađana, ti i Slađana ste meni, ove kafane u stvari. Jeste, živi meni, baš tako, baš tako. Meni kao meni, koji ste i vidjeli, postoji, jer mora da postoji sve to, ali u principu se gosti dogovaraju sa mnom isključivo šta im se jede i tako dalje. Pored onih stvari koje svakodnevno imamo u ponudi, koje su dosta retke, to su i mesa pete kategorije iznutrice, i brizle, i kolenice, i teleći jezici, i teleći repovi, i jagnjići pikljevi, i svašta nešto, zimi pihtije, non stop neobavezno. Onda kažu, jeli bi to, jeli bi to, jeli bi sutra bijeli teleći pauflak, kavurmica seckana zapečena u rerni sa domaćim kiselim mlekom, vruća pogača u sto, doručkovali bi domaću razvijenu pitu. Znači, svašta im pada na pamet, a mi im ispunjavamo želju. To je to. Znam za jednu situaciju da je jedan gost hteo u sred leta da jede pihtije. Jeste. I? Pa spremio sam o pihtije. Došao je čovjek iz Amerike posle 40 godina i samo pihtije ili pihtije, pihtije, pihtije. Tako da smo spremili pihtije za njega od telećih repova koje su kuvane jedno 12 sati i od 3 kilograma repova, umjesto da dobimo 25 tanjira, dobili smo 4 tanjira, ali smo dobili 4 tanjira koje su na 40 stepeni stojile. Možemo da kažemo zaista da vi ovdje ispunjavate želje vašim gostima. Da su vam opšte želje, da. I da vaši gosti vama nisu gosti, nego su na neki način i članovi porodice. Prijatelji kuće, da, i članovi šire porodice, baš tako, baš tako. Ono što bih ja isto rekla pre nego što krenemo da pričamo o ovoj hrani konkretno koja na stolu je, da ja znam da ti ovde imaš i prenoćište. Jeste. Da mogu da prenoćim kad pojedem sve ovo. Kad pojedeš sve to, pa onda popiješ neko vino da ti olakša varenje, e onda posle toga spavanje, pa se ustane lepo ujutru, pa onda slatko, pa dobar doručak, pa onda iz početka. Pa koliko dana je ovde treba da ostane? Pa pošto ponedjeljkom ne radi, možda ideš kući u ponedjeljak ujutru. Ajde da krenemo od hrane. Da krenemo od hrane, ja? Ajmo. Pa prvo malo da krenemo od prepečenog hleba sa belim lukom u kombinaciji s kajmakom. Pa onda stari ovčiji sir iz drvene kace, homolje, perfekt. Znači, perfektan, može čak i da roštilj da ide. Ajde sad, kad smo već kod toga da je perfektan, jer zaista sve kod tebe jeste. Ali kako uspevaš da hendluješ dobavljač? Da ti stalno to bude svaki put sve isto, da je uvek perfektno? Postoje neke namirnice koje, recimo, ne mogu da ispoštujem da ih imam svakog dana. Dobro. I to je okej. Znači, ja kažem gostu, danas u nabavci nije postojalo to. Znači, sve što stigne danas, danas se sprema i to je to. Znači, eventualno, sastojci koji se spremaju dva dana, pa je ta priča, a ovo ostalo je sve, znači svakodnevna nabavka, svakodnevno spremanje i to je to. I hrane ima u ograničenim količinama, znači dok traju zalihe. Znači, ako gost kaže, ej, ja bih poručio repova, ja kažem, trenutno ih nemam više ili su rezervisani, ali šta god mu budem drugo pomogio, bit će u istom kvalitetu kao i ti repovi. I onda su goste već navikli i prepušti se tamo. Znači, nikakav problem nije oko toga. A što tiče sira i tih nekih drugih namirnica, bukvalno kompletnu proizvodnju tih ljudi ja otkupljujem i to je to. Još nešto ja moram da kažem, a to je neko nam kuca na vrat. Prijatelj kuće kuca na vrat. Možemo da mu otvorimo. Mora da vam otvorimo, to je čovjek koji nas i naslikao ovde. Ajmo. Zdravo. Katarina, drago mi je. A možete i sa nama? Dobro. To je, inače, prijatelj koji je i nas naslikao ovde, ovo su njegove slike, i družimo se godinama i svakodnevno smo tu ustavljeni. Ova slika gde smo mi stalni gosti na jutarnjoj kafi, to je ona slika. I ove slikice ovde patrijarha i ove prirode, to je isto ona slika. A stalni gosti na slici, ko je to? Mapetovci. To su, da. Pa,
dvomimo se da li smo iz Muppet Show-a ili smo iz Alan Forda. U nekim trenucima više vučemo na Alan Forda. Ja mislim da da. Više vučemo na to. Ali dobro. Ono što ja znam je, da se vratimo sad na ugostiteljstvo. Vraćamo se. Ono što ja znam je da ti svaki dan ideš i u nabavku. Da ne prepušta... I slađa, da. Jeste. Ali da ne prepuštate slučaju apsolutno ništa. Ne. Znači, slučaj ne. I izbjegavamo varijante tipa da dobavljači donose šta oni žele. E, bravo, bravo. Znači, ne mogu donesu oni što žele, nego bukvalno mi moramo da dobavimo sve sastojke. Znači, i vrlo često se desi da ponedjeljkom kad ne radimo pređemo po 500-600 kilograma, da bi, ovaj kilometar, da bi obezbedili te sastojke. Znači, pogotovo repovi, brizle, mozgovi, sve te stvari, jako teško doći do toga, pogotovo u većim količinama. Jel mogu ja dok ti meni pričaš ono čikirice ovde, šta je ovo? Ovde su teleći jezici, sad bili mogu. To je tašta? Ne. Nije? Taštini jezik je ovolik. O! Narodski rečeno. Ovolik. Tako je, jeste, zbog toga se zove taštini jezik. Dobro. Izuzetno velik. To su tu, znači, teleći jezici. Ovo su jagnjeće iznutrice dinstane sa povrćem. Ovo su dimljena svinjska trepca, jeste od Moravke, domaća sorta. Dobar holesterol, pozitivan holesterol. Mora, džabe. Jeste, teleći repovi, kolenica od Moravke, čvarci od Moravke. I šta ćemo sad? Pa ništa, morat ćemo sve da pojedemo. Kao toplo predjelo, a onda ćemo nastaviti na glavno jelo posle. Ovaj kontrabas iza, znaš ti to da sviraš? Pa znam, ali pomalo. Doduše, možda kažem, je teško i slušati ponekad, mislim. Nisam nešto baš nadaren za pevanje, ali volim. Vidi, Zlaje, kažu ljudi da ja jesam. Ti onda udri, ja ću da pevam. Odlična kombinacija, odlična kombinacija. Pa neko će nas valjda slušati. Možda će mi bakšiš da uzmem. Jel tako? Da, u neki dinar. Mislim da je to odlično. Sada malo pogostimo, a? Vreme je bilo. Jasno. Služi se. Doviđenje i prijatno. Jer ja ću sad sve ovo da pojedem. Sama. A vi? Pa dođite ko Zlaje. A i ko Zlaće. Ćao. Prijatno.